se samo jednom do sada. A sledeći će u krug ući olimpijski šampion. Dame i gospodo, Ryan Crouser. Tako, vidite i po njegove reakciji da je više nego zadovoljan hicem u prvoj seriji, bela zastavica, sve je proteklo u najboljem redu. Ovaj momak je pre nekoliko dana na mitingu u Zagrebu bacio 22.74. Mi se svi nadamo da će u Beogradu prebaciti i to. Čekamo potvrdu rezultata. Čekamo. 22.59, blizu, nije loše za prvu seriju, Luka, složit ćeš se. S obzirom da sve imamo naslov dobaci do 22, mi smo to već prebacili, pa idemo dalje, ka 23. Prva serija, dakle, završena, ponovo u krug ulazi Ellen Zor, nosi često kaubojski šešir. Ajde sada da mu pomognemo svi zajedno. Ajmo za... Da prebaci... 22.74. Nadali smo se večeras da će uspeti da bude što bolji. Ryan Crouser, ispravan hitac. Deluje mi više nego zadovoljno. Nadamo se da ga što pre opet gledamo u glavnom gradu Srbije. Biće prilike sve do svetskog prvenstva 2022. Čekamo rezultat. Dame i gospodo, uskoro ćemo proglasiti i najbolje. Možemo polako da krenemo i sa redostredom, ali pozadi, Luka. Sedma, poslednja pozicija. Evo šešira, evo šešira. Evo ga, poslušao nas je. Trebao je kad je bacao. Dobro. Je trebalo kad je bacao. Sedma pozicija, ako je sve spremno za te stvari. Ellen Zornić. 15.52. Na šestoj poziciji večerašnji miting ovde na Trgu Republike, rezultatom 15.83, završite Dino Tumbu. Peto mesto, Bogdan Zdravković, 17.72.